krenuo sam 2007. godine, to jest drugi gledao film Yamakashi i onda je to bila neka ideja. Krenuli smo da vežbamo parkour i te neke stvari i više mi se svidela akrobatika i onda sam kasnije krenuo akrobatiku. To jest tricking, to je veština, više demonstracije borilačkih veština, spadaju discipline kao što je breakdance, taekwondo, karate, gimnastika. Ono, super, gledamo neki svoj slobodan stil iz tih elemenata i pravimo veštinu koja se zove tricking. Pa, bitna je disciplina pre svega i rad, znači da idemo, ja se bavio više sporta sam trenirao, tipa krenuo sam prvo, znači parkour, pa sam krenuo akrobatiku, krenuo sam i na taekwondo, MMA, krenuo sam u teretane i bodyweight vežbe, znači kombinovao sam sve da bih došao do tog nekog vrhunca, fleksibilnost i stezanje, to je najbitnije da bi postigli taj najviši nivo u tome što želimo, naravno, zavisimo koja je disciplina. Pa nekih 15 minuta, to jest, bez pauze, stavio sam telefon, bio i snimao bez pauze. Nije, lagano. Znate kako, pa najbitnije je da u kontinuitetu uvežbamo, znači non stop. Ja treniram 6 puta nedeljno, sat i po do 2, jednom dnevno, to jest jednom nedeljno pravim pauzu. Iskreno je bitno, ono što je najbitnije u istini su jaja, proteini, mislim, moj iskreno svodi 70% jaja, doručak su mi jaja, večera jaja, piletina, sir, riba, znači te neke proteinski proizvodi, manje ugljenih hidrata i bitno je da ne jedemo testo, tipa ja u pekarama ne jedem uopšte, to je najbitnije. A burgere? Burger, pa dobro, burger, to 4 puta nedeljno, 4 puta ovaj, mesečno je nekako. Zavisi koliko vežbam, pošto ja sam već 12 godina u sportu, moj metabolizam je mnogo brži. I onda, znate onako, poznate svoje telo i znate koliko možete da jedete. Sve se to istroši kroz trening, kroz pešačenje. Ja mnogo volim da pešačim isto. Pored treninga, da, pređem sigurno po 15-20 hiljada koraka dnevno. Samo, i plus trening, da. Neka formula, jedan burger... Da, jedan burger, 5000 koraka, taj fazon. Spider-Man je spretniji, a Batman je jači.